Na takmičenju u spremanju riblje čorbe ove godine učestvuje 120 takmičara. Oni koji tradicionalno posećuju Alaske večeri kažu da ih je ranijih godina bilo i više. Prvog dana manifestacije posetioci su mogli besplatno da degustiraju riblju čorbu i pržene girice. Super je, narod polako prilazi, već 5-6 godina za redom kako radimo zajedno sa turističkom organizacijom opštinom Veliko Gradište, naravno uz saradnju Srbije šume. Znači oni su tu, kuvaju riblju čorbu, mi spremamo gilice, delimo građanstvu i tako. Koliko se otprilike riblje čorbe skuva, koliko se gilice isprže? Pa pravo da vam kažem, 2 kazana riblje čorbe, gilice nemojte da pitate, otprilike spremni smo trenutno za jedno 500-600 porcija. Šta riblje čorbe, šta gilica. I veliko je interesovanje, kad vi to delite besplatno? Tako je, besplatno. Znači svake godine mi to radimo besplatno za građanstvo i nadam se da će biti sveta, kažu nije toliko posećeno, ali Boga mi polako pristižu. Takmičenje u kuvanju riblje čorbe odavno je postalo tradicija u Velikom Gradištu. Neki se takmiče više od decenije. Ovde već njima spremam 10 godina ovako za narod. To sprema i ide. I to bi još... Koje ribe spremate čorbu? Ta riblja čorba je spremna od 5 vrste ribe. Koje su to ribe? Najviše ima som. Som, tostolobik, šaran, amur, deverika i šmuti. Je li to recept za sutra za takmičenje? Pa ja sam pobeđio 11 puta kad sam išao po takmičenju. Šta više ne, sad. Jel postoji neka tajna u kuvanju riblje čorbe? Ma ne postoji, postoji samo da voliš to da uradiš. Jel vole ljudi vašu riblju čorbu? Pa svi ne bi me i angažovali da ih spremam za vreme. Posetioci su jedva dočekali da probaju riblju čorbu i pržene girice. Svi koji žele da budu deo ove jedinstvene manifestacije mogu posetiti Veliko Gradište i da uživaju u ribljim specijalitetima koje pripremaju iskusni kuvari.